Imamo dosta kontejnera po naseljenim mestima gde i prilazu vikend zona gde stavljamo po 10, 12 i više kontejnera i onda negde se to prirodno stvara divlja deponija. Tako da smo zamolili da na određenim mestima komunalac izanalizira gde bi moglo to da se raširi, kako bi od tih 10 kontejnera stavili na primer na 3-4 lokacije do 3 kontejnera. Tako da su krenuli to da radi, to će u narednom periodu zaista dati rezultate. Treba naravno priprema se nađe gde najviše odgovara građanima, njima će biti lakše da ne mora da vuku negde i po kilometar, nego će imati na 100 do 200 metara kontejner.